Miljana Kulić, sinoć u najgledanijem reality programu Zadruga 8 Elita, komentarisala je i cijelu situaciju šta se to događalo sa kiretažom, pa tako je i otkrila neke stvari, a to je da je i imala opasnu trudnoću i da je i otišla na kiretažu jer nešto nije bilo u redu sa plodom. Miljana Kulić vratila se nazad u najgledaniji reality program i onda je ispričala svoju priču, a javnost ostala je u neviđenom šoku. Neki su komentarisali kako su iskomentarisali na društvenim mrežama i to nećemo prenositi ovdje jer komentari su i više nego skandalozni. Miljana Kulić ovo nije prvi put da ide na kiretažu i već je upoznata bila sa procesom svega toga, međutim, Miljana Kulić bila je jako razočarana u Lazara Čolića Zolu, pa tako je odlučila da i otkrije neke stvari, pa tako je progovorila o Zoli i iznijela raznorazne stvari u najgledanijem reality programu. Međutim, mnogi očekuju ulazak Lazara Čolića Zole u najgledaniji reality program da čuju čisto i njegovu stranu priče. Da li će se desiti to da i on uđe u reality program i da bude učesnik reality programa, i to ćemo ostaviti na vremenu da propratimo. Međutim, jedna stvar koju niko nije očekivao, a možda i jeste, je i raskid Anđele i Gastuza. Iako nisu ništa zvanično imali, bili su na korak do toga da nešto imaju, a onda je sve otišlo do đavola. Sinoć su se i žestoko posvađali u reality programu, pa tako neki kažu ovo je zauvijek kraj, dok ima oni koji su iskomentarisali da će oni naći put jedno do drugog i da je samo pitanje momenta kada će naći put jedno do drugog. Inače, Gastos i Anđela, kako su počeli tu neku svoju romansu, što god ona bila, bili su jako romantični, jako nježni i javnost kaže Gastos nije ovakav. Zašto je ovako sad jedan put nježan, ovako i onako? Pa onda se ispostavilo da zapravo, kažu neki, Gastos je trebalo da ima želudac za ovo, a on je prokomentarisao da ima dva želuca, što god da to značilo. Sve u svemu, javnost ne prestaje da bruji o njima, javnost ne prestaje da komentariše odnos Anđele i Gastosa, a ovoga puta Anđela je ustala pa je tako i rekla da njoj ne treba to, iako on ne osjeća potrebu da stane u njenu zaštitu, to njoj ne treba. Da sam mu rekla, on bi mislio da sam ljubomorna na njenu, neću to dozvoliti sebi, on mi je sam rekao da se znaju, rekao mi je neku svoju priču, ali ja ne znam da li je to istina. Komentarisala je ona, šta je meni Sveša rekao, pa on nije reagovao. Za mene je srčanost jedna od osnovnih stvari kada pričaš da ti je neko bitan. To se dešava spontano, govorila je Anđela u reality programu. Sve u svemu, Gasos je onda ustao pa i rekao, ja mislim da je baš ona pretjerala, nešto zbog čega ona može da prekine naš odnos, ako je ovo, meni je to potpuno druga priča, govorio je šokirano Gastos. Ja imam svoje munje u glavi, ja sam rekao njoj da mi se sve sviđa kod Ene i kod njenog učešća, digla je prašinu oko sebe. Ja sam Enom nisam proveo više od 6 sati uživo, uvijek sam u tom nekom društvu. Anđela je rekla da mi vjeruje, a sada govori ovako neke stvari. Govorio i Gastos koji je bio jako šokiran zbog svega toga, pa tako iskomentarisao na njemu poznat način. Međutim, ona je onda ustala pa tako iskomentarisala da je jako ružno da priča nešto što nije istina. On je meni rekao neke svoje priče, a ja sam samo rekla da ne znam da li je to i tačno. Komentarisala je Anđela. Došlo je do sukoba između njih dvoje i niko, kažu, neki nije to očekivao, a neki su čak iskomentarisali da su to već očekivali i da je bilo to i više nego poznato. Da li će oni naći put opet jedno do drugog, vidjet ćemo. I prije su mnogi komentarisali da Anđela i Gastos nisu jedno za drugo, da nisu kompatibilni jedno za drugo i da jednostavno ne odgovaraju jedno drugom. Nekada neke stvari ne treba siliti i raditi na silu jer nekada neko ne ide uz nekoga, kažu ljudi na društvenim mrežama. Šta će biti u nastavku svega ovoga? Da li će zaista oni da se pomire, jer ništa konkretno nije bilo ni veliko da ne bi prešli preko svega toga? Vidjet ćemo, ali ima ja i naravno i ljudi koji komentarišu po društvenim mrežama da Gastos igra igru sa Anđelom i da je sa njom zbog kadra, zbog učešća, da bi odnio pobjedu. A da li to zaista treba Gastosu, s obzirom da je poznat, da je već pobjedio u reality programu, da ima neku priču, da je jako zanimljiv? Kažu neki da ne treba, ali ipak neki kažu da treba. Šta će biti od svega ovoga u nastavku najgledanijeg reality programa, ostavit ćemo svakako na vremenu da saznamo i da propratimo, ali nema sumnje.
javnost ne prestaje da bruji o njima i javnost ne prestaje da komentariše o njima, a šta će biti u budućnosti između njih dvoje, ostavit ćemo na vremenu da saznamo i da propratimo. Jednostavno, Anđela je pokušavala da i dočara javnosti da Miona ima neke tajne signale prema Gastuzu, da jednostavno nešto postoji tu, pa čak je provocirala Ša. Ša je njoj uzvraćao, a ovoga puta Miona i ona ušla su u žestoku raspravu, pa tako je Miona nju nazivala pogrdnim imenima, ova nju, a Anđela je njoj poručila da samo može da pjeva ispod tuša, aludirajući da pjesma im baš i nije najsjajnije prošla, da nije veliki hit i da Miona neće imati nastup i da neće postati zvijezda tog kalibra da puni koncerte i ne znam ti nije šta, ali nikada se ne zna. Javnost također ne prestaje da bruji o tome da li će se Anđela i Gastus pomiriti i da li će nastaviti svoju komunikaciju. Isto tako, komentariše se po društvenim mrežama da Zvezdan Slavnić treba da uđe u reality program, ali ne još, već momenat ukoliko uđu Anđela i Gastus u vezu pa to postane ozbiljnije, e onda će ući Zvezdan Zveki Slavnić da to sve raščivija, kažu ljudi na društvenim mrežama. Da li će to tako biti, saznaćemo ukoliko se to bude sve naravno i realizovalo. Isto tako, Miljana Kulić šokirala je milionski auditorijum sa izlaskom iz reality programa i odlaskom na kiretažu. Dok je Miljana pričala da plod nije bio u redu, ne znam ti nije šta, drugi opet imaju svoje teorije zavire pa kažu laže, već išla na kiretažu jer mora, Marija joj je to naredila. Komentara je naravno i više nego različitih na društvenim mrežama. Miljana Kulić se mnogo radovala trudnoći i pričala je kod Darka Tanesijevića da želi bebu sa Zolom, da želi da bude porodica. Međutim, nju je Zola toliko razočarao, toliko ju šokirao jer nije bio tu u njenim najvažnijim momentima, a trebao je da bude. Pa upravo zbog toga Miljana Kulić sinoć se i rasplakala, sva se tresla u emisiji, pa komentarisala o kiretaži i o svemu onome što se dešavalo, a onda je naravno i oplela po Lazaru Čoliću Zoli. Da li je Zola trebao da bude tu uz Miljanu? U istinu i jeste. Dvoje njih pravilo je bebu. Trebao je da se pokaže da bude tu, ali jednostavno Miljana Kulić isto tako je prokomentarisala da on je nju zvao, da su se čuli i da je rekao da jednostavno su se čuli, da Zola je njoj nekako govorio da posluša Mariju, a svi znamo šta je Marija pričala o toj trudnoći. Da li će ulazak Lazara Čolića Zoli da promijeni neke stvari, da li će on neke svoje priče da priča i da li će on otkriti neke stvari i da li će iznijeti za svoju stranu, naravno, i priče, ostavit ćemo na vremenu da saznamo i da propratimo. Njegov ulazak se očekuje. Očekuju se i mnogi ulazci. Naravno, mnogi očekuju ulazak i Maje Marinković, kažu neki učiće i Stanislav Krofak. Da li će to poremetiti odnos Aleksića Ša i Mione Jovanović? Naravno, ostavit ćemo sve to na vremenu da propratimo. Kažu neki show u reality programu Zadruga 8 Elita tek treba da krene.